Danas se u svetu obeležava Dan borbe protiv retkih bolesti. U Srbiji danas živi oko 500.000 osoba sa retkim bolestima. Ana Ilić je jedna od njih. Pre 7 godina dobila je Friedreichovu ataksiju. Usnu. Ona ima 16 godina, dar sa neba i muku koju možete razumeti tek kad pročitate neku od njenih pesama. Ovo je njeno veče i svi su tu da bi je čuli, videli, dali podršku. Aplauzi, buketi cveća, specijalni pokloni. Tebi ću govoriti, tebe ću moliti, ponosno, na dnu, patetično za kraj. Hoćeš li mi onda suditi? Prva zbirka pesama Ane Ilić pronašla je svoju publiku. Ali, sa druge strane pozornica, svetla sijaju drugačije. Ili je pozornica drugačija, ili su ljudi drugačiji, kako god. Ta svetla osvetljavaju sve ono sa čim se Ana Ilić godinama bori. Vladičin Han pod snegom. Nimalo romantična slika ukoliko po tom snegu morate kolicima da dođete do svoje zgrade. A tu je čeka još 40 stepenika do njenog stana. Sobe, kompjutera, postera. Muzike koju toliko volim. Imam podršku, imam ljubav, ali možda neko ne razume tu jednostavnu sreću koju ja nekad osetim. Pa neke male stvari. Ne znam, ne umem sad da navedem primer, ali ima ih. Naprimer, možda muzika, to me čini srećnom ponekad. Do njene 9. godine sve je bilo u redu. Imala je obične dečije snove. A onda se sve promenilo. Friedreichova ataksija je njena osnovna bolest. Sa njom idu i propratne. Kardiomiopatija, dijabetes, skolioza, atrofija mišića. Tada su i snovi postali drugačiji. To je išlo postepeno, ali me je došlo iznenada. Kad sam prvi put doživjela neki veći pad i veću promenu, tek onda sam shvatila šta se dešava. I zbog toga su mnogi pesme u knjizi, na primjer, tužne, baš zbog toga što je meni to bilo iznenada i preteško za mene. Bez besa, mržnje, nerazumevanja, sa puno ljubavi, vere i nade i sa malim željama. Živim normalan život i to mi daje snage. Trudim se da ne razmišljam više ni o tim teškim stvarima. Sada sam potpuno svesna da se to dešava, ali ne želim da posvećujem vreme tome da razmišljam, da patim ili to, jer život je kratak za takve stvari. A onda su došle pesme. Došla je da govore o svemu onome što Ana osjeća i kako se bori protiv nedaće i muka. Mislim da je previše intimno i previše moje. Ali onda su mi neki ljudi objasnili stvari neke, kako mogu da ohrabrim i druge koji imaju retku bolest ili nešto. I onda to me je motivisalo da objavim knjigu i možda su i bili u pravu.
Ana ima brižnu porodicu i oni već godinama proživljavaju iste muke. Kako pomoći svom detetu? Kako se sam izboriti sa svim životnim nedaćama? Jer iza obolelih od retkih bolesti ne stoji država. Lekovi za njihove bolesti nisu na državnim listama, tako da porodice sve same plaćaju. Lekovi za lečenje Friedreichove ataksije koštaju 3000 evra mesečno. Porodica Ilić živi od 8000 dinara pomoći za tuđu negu mesečno. Nama je jasno da možda to, ne da možda, to nije lek koji leči Friedreichovu ataksiju, dakle to je prevashodno tretman za kardiomiopatiju. Ali ono što medicina danas radi za Friedreichovu ataksiju, to je ispitivanje na HDAC inhibitorima. To je upravo to isto slično kao kod Batenove bolesti. Mogućnost da se zaustavi progresija bolesti. Friedreichova ataksija je retka bolest. Smatra se da u Srbiji ima tek desetak obolelih i su više malo kako bi se državne institucije ubedile da učestvuju u rešenju problema. Goran Ilić je u svoje, ali i u ime Udruženja za pomoć i podršku obolelim od Friedreichove ataksije u posljednjih 18 meseci bezbroj puta nadležnim institucijama pisao molbe. Odgovore nije dobio. Taj sistem koji je takav kakav jeste svakako nije dobar. Za obolele sa retkim bolestima kojih po procenama ima 500.000 u ovoj državi. Apsolutno ni u jednom segmentu nisu obuhvaćeni niti sagledani. I otac Goran i njegova supruga Ljiljana su bez posla. Radili su u propalim ili privatizovanim društvenim kompanijama. Ostali su i bez desetina hiljada dinara neisplaćenih zarada, ali i dalje imaju snage da se bore. Pa Ana je jedno divno dete, Ana je jedan veliki borac. Možda mi Ana daje snage. Jer znam koliko je znači. I moram da budem tako. Moram da istrajem do kraja. Jer dokle god budem ja takva, Ana će da se bori, to znam, to sam sigurna. I pored svih muka, porodica Ilić nije izgubila veru. U Boga, pravdu, dobre ljude ili u ono dobro u ljudima. Nije srećen ko puno ima, već ko me malo treba. To što meni treba, ja imam porodica i ljudi u mom životu koji su nezamenljivi. Iako državne institucije nisu učinile ništa kako bi im olakšale muke, javljali su se dobri ljudi, pojedinci, kompanije. Zahvaljujući njima, Ana je dobila spravu s pomoć koje može da se spusti sa drugog sprata svoje zgrade. Dopre samo nekoliko meseci, otac je na rukama nosio. Do ulice, do škole, do prijatelja. Ana će i dalje sanjati svoje male snove, da završi školu, upiše književnost ili psihologiju i da nastavi da piše poeziju.